opekli smo se protiv Novog Pazara i negde nam je ostala ta utakmica kao neki kamenčić u cipeli da nas stalno upozorava da svaka utakmica može da ode u bilo kom smeru. Naravno da smo teoretski bili u prednosti sa time što je Radnički imao utakmicu pre 72 sata i kolega je uradio po meni isto dobru stvar, promenio tim, izveo svežije igrače koji su bili dobri energetski i koji su nam dobro parirali. Naravno da bismo svi voleli da smo iskoristili neke šanse, ali ja čestitam mojim igračima na do kraja fenomenalnom defanzivnom stavu, izvanrednoj nekoj zajedničkoj organizaciji, timskom duhu, da na kraju i kada je bila ta čista šansa za Stojiljkovića, negde smo verovatno tu sreću i zaslužili da ne bude gol. Naravno da smo imali puno šansi koje smo mogli da iskoristimo, ali fudbal je nepredvidiv u tom smislu da je najteže i dati gol u fudbalu, tako da ne zameram apsolutno ništa, posebno napadačima, jer se puno troše i negde taj podatak koliko smo golova primili i koliko dugo nismo primili gol, sigurno da ne govori samo o dobroj odbrani, nego o tome koliko se oni troše i koliko doprinose toj defanzivnoj našoj organizaciji, reakciji po gubitku lopte, pritisku na nosioca lopte, sve ono negde što treniramo, tako da čestitam im svima i veoma sam zadovoljan pobedom protiv jedne ovako organizovane ekipe. Jako bitna pobjeda za nas, mogu reći sigurno jedna teška utakmica, ali bitno je da je došla pobjeda, slobodno mogu da kažem jedna kruna na prethodnu utakmicu koju smo odigrali odlično, gde nam je falio samo taj go, danas su došla dva gola i sigurno nam puno znači, ispoštovali smo dogovor sa treninga i slačionice i evo, hvala Bogu, došli.